Zanimljivo je da velika većina nas primećuje samo ono što nemamo. Nesrećni smo i nezadovoljni. Mislimo da nam treba veća kuća, bolji auto, više para. Nezadovoljni smo svojim fizičkim izgledom. Nos nam je veliki, zadnjica mala i tako dalje. Pitanje koje treba sebi da postavimo je: da li bih ja bila srećniji ili srećnija da imam sve to? Razočarat ću vas, ali odgovor je ne. Ne kažem da sada treba da idemo u drugu krajnost, ali ne treba da budemo ni robovi nikakvih trendova koji se plasiraju u društvu. Hoću da kažem da naša sreća ne zavisi od toga šta imamo, već od toga šta nosimo u sebi. Sreća je u nama i mi smo odgovorni za to kako se osjećamo. Sada, kada to znamo, vreme je da preuzmemo odgovornost i donesemo odluku da želimo da budemo srećni. To se postiže otkrivanjem uzroka koji nas čini nesrećnima. Umjesto da obraćamo pažnju na ono što nemamo, trebamo da se fokusiramo na ono što već imamo. Zahvalnost je ta koja nam pomaže da se fokusiramo na stvari koje već imamo. Dok zahvaljujemo, poručujemo univerzumu da smo u stanju imanja, a imanje privlači još više izobilja. Univerzum nam šalje još više razloga i stvari na kojima treba da budemo zahvalni. Kako to funkcioniše? Kako zračiš, tako privlačiš. Ako mračiš, mračno je. Ako siješ, sjajno je. Svako od nas ima na čemu da bude zahvalan. Možete svaki dan pisati dnevnik zahvalnosti. Ili možete jednostavno svakog dana pronaći 5 stvari na kojima ste danas zahvalni. Navešću nekoliko primjera zahvalnosti, da vidite da to nije tako teško. Pa hajde da počnemo. Hvala ti Bože ili univerzume što sam se probudila ovog jutra. Hvala ti Bože što me čuvaš, što brineš za mene. Zahvalna sam što sam zdrava, imam krov nad glavom. Zahvalna sam jer me moj muž voli. Zahvalna sam jer su mi deca zdrava. Zahvalna sam na čistom vazduhu. Zahvalna sam jer imam šta da jedem. Zaista vam kažem da razloga za zahvalnost ima mnogo. Na kraju, zahvalnost je mnogo više od obične reči koju izgovaramo. Ona je stav, način života koji nas podsjeća da cenimo sve što imamo, bez obzira na to koliko nam se to ponekad činilo malim ili nevažnim. Kroz zahvalnost mi prepoznajemo vrednost trenutka, ljudi oko nas i svih blagoslova koje već imamo. I kao što univerzum odgovara na našu energiju, zahvalnost privlači još više razloga za radost i ispunjenje. Kada naučimo da budemo zahvalni za ono što imamo, oslobađamo se nesreće koja dolazi od strane želje za više i bolje. I što je najvažnije, zahvalnost nas podsjeća da sreća nije nešto što se mora tražiti spolja, već nešto što je već u nama. Samo treba da naučimo da je prepoznamo i negujemo. Hvala vam što ste ostali sa mnom do kraja. Ako vam se dopada ovaj video, preplatite se i podelite ga sa prijateljima.